Radnički je počeo pripreme 18. od tada pa do danas. Rađan je onaj teži deo priprema koji fudbaleri ne vole, a koji vodi profesor Milan Stavila. Evo prilike da se malo poigramo ciframa. Dakle, 18 dana, za ovih 18 dana koliko treninga, koliko pretrčanih kilometara, gde ste sve radili, sad vam vremenski uslovi idu na ruku. Da, pa mi smo zbog ovih vremenskih uslova koji su bili prvih desetak dana morali malo da korigujemo naš plan i program priprema, ali ništa strašno se nije desilo jer mi smo sve iskoristili što je moglo do tada. Radili smo u sali, radili smo u teretani, tako da u principu nismo nešto mnogo izgubili jer i ta prva nedelja nam je bila uvodna gde su bile i ona testiranja, pravljanje grupa i onda smo krenuli druge nedelje da radimo ovde na terenima, tako da smo kombinovali i snagu i izdržljivost, znači tu aerobnu moć, jer naše pripreme traju 6 nedelja, onaj glavni ciklus, tu su po dve nedelje su onaj bazični, bazično intenzivni i onaj specijal, tako da u suštini mi ništa nismo do sada izgubili, momci rade sasvim korektno prema svim našim očekivanjima. Imamo te 4 grupe za trčanje kod tog razvoja aerobne moći. Koje su to zadate količine kilometara, da tako kažem? Pa dobro, ta kilometraža nije sad mnogo velika kao neka što se trčalo, jer sad je tu kombinacija tih trčanja i rada sa loptom. Tako da. Sada maksimalno će biti 5,5 kilometara opterećenja ovog trčanja, a onda tu ide i kombinacija sa loptom, razne te aerobne igre sa loptom, jer takav je današnji taj trening koji se radi kompleksan, bez onog suvog trčanja kao što je bilo nekada. Da, veoma često imate i prepodne i popodne, pretpostavljam prepodne je taj deo treninga. Da, pa nama su u principu ovi sada treninzi u ovom pripremnom periodu u mikrociklusu od 4 dana. I onda radimo ta 2 prepodnevna treninga jaka, 2 popodnevna onog nekog srednjeg intenziteta, pa imamo 1 popodne i prepodne slobodno, pa imamo taj nizak intenzitet, tako da kombinujemo sva ta opterećenja da bi mogli da što bolje napravimo tu nadkompenzaciju koja je njima potrebna i da se što bolje razvije ta aerobna moć, aerobna snaga, tako da za sada kažem nema problema i sve ide dobro. Pirot ima sve uslove za pripreme, sad imate i bazen, pretpostavljam da ste koristili? Pa mi smo ga koristili već kad se otvorio tu u prvenstvu i on nam koristi za oporavak, za te neke stvari posle jakih treninga. Kaže, možda ovde samo nedostaje jedan veštački teren sa veštačkom travom da bi mogli komplet da odradimo sve one pripreme, ali ja se nadam da će to biti uskoro. To ćemo dobiti, Bože zdravlje, da. Uskoro, nadamo se. Sve u redu, kako izdržava ova grupa? Odlično, svi izdržavaju, nemamo povreda nikad do sada, evo koliko sam ove 4 godine u kontinuitetu, nismo imali povreda nekih značajnijih, tako da sve to je izdozirano. Gledamo da i ove klince koje smo uključili u mladince i sa njima tako radimo da nemaju povreda i kažem jednostavno dobro sve ide za sad. Sad je raspust još lakše za rad. Da, pa imamo sad, oni nisu opterećeni školom, onako idu prepodne u školu, posle dolaze na treninge, sada mogu da se posvete malo više ovim treninzima pošto su 2 treninga i tako.